I dođe još jedan ponedeljak. Ja sam Jovana Ljubisavljević, a vi gledate novu epizodu emisije U trendingu sa Republikom. Operisana starleta Nataša Šavi. Kako Republika saznaje, Nataša Šavija je ponovo operisana. A imala je i dva pripremna zahvata, što znači da će imati još dve operacije. Operacija je bila veoma kompleksna, a lekari su učinili sve kako bi pokušali da joj podignu levu stranu lica, koja se deformisala usred udarca koje je zadobila u tom predelu i višestrukih preloma. Ona se trenutno oporavlja, u bolnici je i pod nadzorom lekara. Kako lekari navode, Nataša imala više fraktura u predelu lica koje ne mogu da se saniraju jednom intervencijom. I voditeljka Dušica Jakovljević imala je intervenciju. Naše kamere zatekle su ispred bolnice, a evo šta nam je otkrila. Voditeljka Pinka Dušica Jakovljević je završila u privatnoj klinici gde je bila zakazana peta operacija nosa. Dušica je nedavno operisala sinuse, a juče je odlučila da skine devijaciju. A kako je za Republiku otkrila, uradila još nekoliko estetskih korekcija. Dušicu smo zatekli kad je izašla iz privatne klinike i bila je sva u zavojima. A evo i zbog čega. To što sam rekao i sreća što se sve završilo i ali ima sam dužinu stvari koje sam dodala, koje sam uradila, ali da. Kako je protekla operacija? Odlično. I anestezija, izvinite, moram da malo namaknem. Taj anestezija je bila super i buđenje, dobro sam se najviše plašila. Ali ovo sto sam uradila još neke korekcije, kada već idem pod nožu, to sam uradila malo i dotegla tu podbrdak i ruke, tako da sam se malo remodelirala. Saša Kovačević sprema venčanje daleko od Beograda, a mi otkrivamo i gde. Pevač Saša Kovačević pojavio se na konferenciji povodom festivala, a tom prilikom govorio je o svojoj karijeri, a i o detaljima iz privatnog života. Naime, on je već 7 godina u skladnoj ljubavi sa manekenkom Zoranom Tasovac, a sada se dotakao i njihovog venčanja. Da, što se toga tiče, mi nismo od, da kažem, od tih koji bi pravili klasično neko veselje sa 300 zvanica, 500 ili 1000. Svakako smo tipovi koji vole neku intimu i nešto da to ostave za sebe, tako da pretpostavljam da što se mene tiče uvek bi bila neka egzotika sa, ne znam, 10-15 ljudi i da je to otprilike u nekom najužem krugu porodice, prijatelja i familije. Milan Topalović Topalko otkrio nam je da se plašio kako će se njegova ćerka Helena ponašati kao majka. Pevač Milan Topalović Topalko nedavno je postao deda, kada je njegova ćerka Helena Topalović na svet donela ćerku, a on je sada otkrio kako se osjeća. E, dobro je. Društvene mreže objavljaju svakodnevno fotografije. Dobro je. Ja sam se malo pribojavao kako će ona to i sve, međutim, išla je ona na neke kurseve, imaju sad i kursevi za to, negovanje bebe i za sam porađaj, što je korisno. Vidim da sve dobro snalazi jedno i drugo. Pevačicu Barbaru Bobak često zaprose na nastupu. Pevačica Barbara Bobak u poslednje vreme je jedna od najtraženijih mladih pevačica. A kako kaže, izdržava tempo kako zna i ume, uglavnom u kombiju. Ali ne krije da je često i zaprose na nastupu. Pa, znaš kako bude tu, ali to su ono, onako, to su više, oni pijani ispadi nešto, kao, znaš, kao, napiše mi, kao, udaj se za mene, ono, na telefon i to, i tako te stvari, ali nije sad ono nešto da mi neko prilazi na neki, ne znam kakav način, tako da to su sitnice, niko mi nije ozbiljno prišao. Hvala vam što ste i ove nedelje bili sa nama. Ostanite na portalu republika.rs, a sledećeg ponedeljka na mom mestu Trending Vesti za vas predstavit će moja koleginica Melina Gvero. Doviđenja.